равно, ник де брда све је равно, равно ми је све. Дошли смо у Сомбор и због тога је све равно и мислим да сам добила страх од отворен простор на путу као вамо, а то се зове агорафобија. Од Београда до Сомбора нам је требало целих 3 сата. Предели су све једно те исто, равно, право. Кога смо били у Војводина, ја знам шта је ово. Sve u svemu mislim da će mi se sviđa Sombor, nisam još sigurna, ali po onome što sam vidjela na internetu rekla bih da je gradić lep, a idemo sad i da istražimo to malo bolje. Parkirali smo kolca, popili smo kafeću, popili smo limunadicu, platili smo račune, sakirajte se, nismo pobegli ovaj put za razliku od prošle, šalim se, nikad ne begamo, uvijek platimo račun. I možemo da krenemo u novu epizodu iz serijala hashtag Obiđi Srbiju sa Jovanom. Nalazimo se na pešačkoj zoni ili na šetalištu u Somboru i koliko sam mogla da primetim, tu se nalaze sve glavne zgrade i glavni objekti i glavne kuće i glavna arhitektura. I idemo da vidimo šta nam to nudi ovaj lepi gradić u Vojvodini. Upravo prolazimo pored crkve Svetog Georgija ili ti Svetog Đorđa koju ste malo predjeli u punom sjaju i punom planu. A sad vas vodimo i na trg koji je baš ispred crkve, isto se zove trg Svetog Đorđa. Mislim, logično! Sombor je iznedrio mnoge sjajne umetnike, jedan od njih je metalni Laza Kostić, mislim pravog Lazu Kostića, ali smo mu napravili spomenik ovdje na šetalište. Njegove najpoznatije pesme su Santa Maria della Salute, svi smo ga učili u srednju školu, da li celu, da li neki stih, zavisi od profesora kojeg smo imali, i Med javom i med snom. Zanimljivost u vezi ovog gospodina jeste njegova ljubavna priča, a to je da je bio zaljubljen u 30 godina mlađu gospođicu Lenku Dunđerski. O tome postoji serija, sigurno ste čuli ili ste gledali neku epizodu. Naravno, ta ljubav nije ostvarena, pošto je bio toliko normalan da zna da njeni neće dozvoliti da se to obistini. Oženio se s drugu da bi zaboravio Lenku, otišao je na svadbeno putovanje, da bi na tom putovanju saznao da je Lenka muljo ili ti umrla. Tako da nema srećan kraj ova ljubavna priča, ali u njenu čast je napisao pesmu Santa Maria della Salute, pisao je pesmu celih 10 godina i govori o njihovoj
neostvarenoj ljubavi i o njegovoj borbi sa samim sobom, gde je na kraju preovladala pamet, a ne srce. Nalazimo se na trgu Svetog Trojstva. Mislim da je trenutno u pripremi trg, jer osim praznog prostora ja ovdje ništa ne vidim. I lepe zgrade. Iza mene, mada svuda su neke lepe zgrade. Tako da, Sombor ima lepe zgrade, to jest arhitektura, kao i skoro svi ostali gradovi Vojvodine, asocira na Austro-Ugarsku, logično. Preko puta ovog trga je i galerija Milana Konjovića. Nadam se da ste čuli za čoveka, ako niste, sram da vas je. I on je naravno bio Somborac, otud i njegova galerija u ovom gradu. Sombor je poznat kao najzeleniji grad u Vojvodini. Neki bi rekli da je Sombor sinonim za zeleno. Dok šetate po šetalištu, logično, sa strane se nalazi drvored Bođoša, tako sam ideala da se zove. To drvo je 1903. godine doneto čak iz Misisipija. Snimim me s kolegu umetnika. Čeo, Boriš? Ova impozantna građevina iza mene je Karmelska crkva Svetog Stjepana Kralja. Yes, bravo za mene! Zanimljivost u vezi ove crkve jeste da se u njoj nalaze najveće orgulje na Balkanu i druge po veličini orgulje u Evropi. A također ova crkva ima i ogromnu biblioteku od čak 17.000 knjiga. U stvari, nemam pojma da li je to malo ili mnogo,
a 18.000 knjiga mi se čini ko puno. Ko će ga zat, za mene je puno. Jeste puno. Ivane, ne, čekaj, stani! Nalazimo se ispred prelepe zgrade Županije. Prelepe, zar ne, čak sam i zvirnula unutra, upala sam kroz kamericu, nisam imala pojma da je iza i milicija po naški, a po njihovo milicijska uprava. Čuvar je bio dovoljno ljubazan da me obavesti da moram biti brza jer sam unutra čika milicajci i ne vole se slikaju, što je logično, ali odakle ja znam kad zgrada izgleda koja je lepo da unutra milicija, znači nemam pojma dok ne priđeš tamo, ne može se vidi. Saznali smo da se u ovoj zgradi Županije skriva, to jest ne skriva se, izložena je najveća slika u Srbiji. Slika prikazuje bitku između austrijske i turske vojske kod Sente, koja se odigrala 1697. godine, gde su Austrijanci odneli veliku pobedu i time završili veliki Bečki rat. Ovu sliku je naslikao Ferenc Eisenhaut, tako je, to je ta reč. Mislim da je bio Mađar, malo ne mora da znači mađarsko ime i prezime, ali Nemac. Ko će ga zna, nije uopšte ni bitno. Ono što je bitno da se ova slika zove Bitka kod Sente i da smo se mi oko ove slike, to jest mi Srbi, sudili sa Mađarima. Očigledno je pripala nama jer je u Srbiju, malo da ima Mađari, nemam pojma. To je sve naše u suštini, šta je bitno, čija je zvanično, bitno da je tu i da možete da je pogledate ako dovoljno ljubazno pitate čuvara ili ako ranije najavite svoju posetu.
iza sam kraj, idemo 3, 2, 1, odjeva sa kolegom Bošnjakom Ernestom, koji je izjavio kad bi Sombor bio Hollywood. Boki, koji ima novo? Nikon, Canon, Sony, a? Nadam se da vam se svidio video. Ma kada vas pitam, znam da vam se svidio, bila sam super, bila sam prelepa, bila sam preslatka kao i uvek. Koje? Ništa kolega, radit će ti. Sombor je vrlo veoma lep grad, arhitektura ostavlja bez daha, čak i mene ostavlja bez reči, što je vrlo veoma retko. Ljudi su malo usporeni, konobar dođe da ti naplati, možeš pobegneš no 6000 puta, neće ni primetiti da te nema, ali nema veze, ne bunim se, ne žalim se, nekad treba malo se uspori sa ritmom. Nešto smo sigurno propustili da vam pokažemo, ali neće zamerite jer smo prvi put ovde, čak smo prvi put u ovom kraju, čak u Bačkoj, nikad nismo bili, ali je lepo i sigurno sam da ćemo nekad opet da se vratimo i u Sombor ili u neki drugi grad. Videli ste uglavnom ono što smo mi videli, ili niste videli kad smo bili na jedno mesto, pišpac, i kad smo pili kafu. Lepo je, nosimo lepe utiske. Ivan se smorio, hoće da mi kaže da malo dužim s objavu, ali ja znam da to nije istina jer vi volite da slušate mene dok ja pričam. Kolega, hoćeš ti nešto da kažeš za kraj? Neće. Nešto nije mnogo pričljiv koja kolega, ali nije... Izvini Boki. Ali nije problem. Subscribeujte se obavezno na moj kanal. Šerujte, lajkujte, komentarišite. Nemoj da vas je sramota, nemoj da vas je stid, nemoj da ste škrti na subovima, jer mi puno znači, a vas ništa ne košta. Do sljedećeg vidjenja, da li iz nekog brda, da li iz neke ravnice, iz neke vode, nekog jezera, reke, nemam pojma. Budite dobro, budite zdravi, budite pozdravljeni. Ajde, čao.